Výstavba čističky odpadových vod Maglite sa začala 24. marca minulého roku. Ako prebieha dokončenie výstavby, sa zmieni vykonávateľ prác pred NS graditeľa z Nového Sadu Igor Pejanovič. Slova sa ujali zástupca predsedu obce Radomír Zótovič. Izgradnja prečistača je u završnoj fazi. Šta sa do sada uradilo? Pa uradili se svi građevinski radovi, ostali su neki završni, znači povezivanje sa mašinskom opremom, postavljanje mašinske opreme, ona je sva stigla tu, znači povezivanje cjevovoda sa mašinskom opremom, znači izgradnja ograde na objektima, izgradnja trotoara oko objekata, znači humuziranje ove površine na ovome platovu, asfaltiranje prilaza i asfaltiranje prilaznog puta. Znači saobraćajnice unutar kompleksa i prilaznog puta. Kad je realno očekivati da sa radom počne ovaj prečistač? Pa se zavisi od vremenskih uslova, 20 radnih dana, ali sunčanih radnih dana. Koji je bio cilj današnjeg obilaska ovog prečistača? Evo, mi smo danas u ime mesne zajednice Maglić pozvali pre svega izvođače radova i nadzorni organ i ljude koji su bili uključeni od početka ideje za izgradnju kanalizacije u Maglicu, da vidimo gde smo stigli i šta nam predstoji raditi u ovoj godini. Mi, prema onome što smo zacrtali planski, u 2009. godini planiramo da prikopčamo 200 do 300 domaćinstava, što će biti dovoljno da prečistač efikasno radi i da kvalitet otpadnih voda bude zadovoljavajući prilikom ispuštanja u ispust koji vodi u kanal Dunav-Tisa-Dunav. Na osnovu onoga što smo videli na terenu i na osnovu izveštaja nadzornog organa i na osnovu mišljenja izvođača, mislimo da je kvalitet radova koji su izvedeni zadovoljavajući. Mislimo da ćemo dobiti ono što smo želeli kad smo projektovali ovu građevinu i mislimo da nakon današnjeg obilaska možemo slobodno da krenemo u dogovaranje sa građanima oko načina i dinamike priključenja. Ono što nam preostaje u svemu tome je zatvaranje finansijske konstrukcije da tih 200 do 300 domaćinstava uspemo ove godine da obezbedimo finansijska sredstva da bi taj posao završili. Dakle, što se tiče samog onaj prečistača, videli ste da je on u završnoj fazi i sam izvođač radova za nekih 10-20 radnih dana može sve te poslove da odradi. Nama nije u interesu da taj posao bude urađen za nedelju dana ukoliko su vremenski uslovi nepovoljni i ukoliko kvalitet tih završnih radova neće biti zadovoljavajući, tako da ne insistiramo na tome da to izvođač završi u kratkom vremenskom periodu. Ostaje nam da zajedno sa njima te radove uradimo onako kako treba, da izvršimo tehnički prijem ovog objekta i kažem da stvorimo tehničke mogućnosti i krenemo u akciju za priključenje domaćinstava kako bi kanalizacija u Magliću u 2009. godini mogla da funkcioniše. Da li ste zadovoljni dinamikom radova i kolika je vrednost ove investicije? Pa, što se tiče one vrednosti ukupne investicije, to ćemo ostaviti malo da vidimo još sa izvođačima radova. Videli smo danas da tu treba nešto malo dodatnih radova da uradimo da bi ipak taj posao bio urađen kvalitetnije nego što smo mogli samim projektom da uradimo. Inače, vrednost samog prečistača bez, odnosno odobrenih sredstava bez PDV-a je 55 miliona, a ukupna vrednost kanalizacije, kažem, kada završimo kućne priključke, imat ćemo, kažem, verovatno raspisan tender za izgradnju kućnih priključaka, pa ćemo vidjeti koliko je ta vrednost po jednom kućnom priključku i, kažem, vrednost ukupne investicije ćemo znati da sumiramo tu negde od prilike do septembra meseca ove godine.